U ovom trenutku publika u velikoj dvorani Centra Sava ima priliku da uživa u gotovo trosatnom produkciono-raskošnom filmu epohe prepoznatljive poetike i estetike jednog od najvećih svetskih reditelja Nikite Mihalkova. Uoči svetske premijere filma Sunčanica crvenim tepihom ispred Beogradskog centra Sava prodefilovala je velika filmska ekipa predvođena rediteljem Mihalkovim. Tu su bile i mnoge ugledne zvanice iz javnog i kulturnog života Rusije i Srbije. Premijer je prisustvovao predsjednik Srbije Tomislav Nikolić, ministri u vladi, predstavnici diplomatskog kora. Svoj najnoviji dugometražni igrani film publici u prepunoj bioskopskoj dvorani lično je predstavio Nikita Mihalkov i evo šta je tom prilikom rekao. Мировая премьера – это день рождения картины. Светская премьера – это день рождения фильма. День рождения празднуют с друзьями. А рождендан се слави с приятелями. Вот почему я в Белграде, а не в каком-нибудь другом городе, из политических соображений называть не буду. Это за что сам я в Белграду, а не в неком другом граду, а из политических разлога нечу называть имя того града. Спасибо, Сербия! А, Сербия! Dramom Sunčanica o ljudskim sudbinama i istorijskim prevratima, rađenoj po motivima istoimene priče Nobelovca Ivana Bunjina i po njegovim dnevnicima Prokleti dani, reditelj hronološki predstavlja paralelne priče iz 1907. i 1920. i pokušava da da odgovor na pitanje zbog čega se sve dogodilo, zbog čega je nastao građanski rat između crveno i belo armejaca. Ipak, okosnicu filma čini ljubavna priča koju Mihalkov vešto boji humornim momentima i atraktivnim muzičko-scenskim sekvencama. Kako nam je rekao slavni reditelj, nakon Beograda sledeća stanica za prikazivanje filma Sunčanica biće Krim.